Znači zauzimač je ovdje. Znači 5 od 5 skoro, 4 od 5 je bilo. Bilo je 4 od 5. Pre početka ovog klipa zamolio bih vas da ostavite like i sub u znak podrške. Hvala. Pozdrav svima samperi, dobrodošli u novi klip. Danas igramo na Skeleni kao i uvijek, jebi ga. Šta mislite šta se dogodilo? A da, Mari više nije lider, ja. A Reper više nije lider. Kaj sad? Skinut mi je lider jer sam psao WTF, šalim se, dao sam ostavku, neću da pričam razlog ostavke. Neću vam kažem razlog ostavke, nebitno je to. Ićemo malo zone u današnjem klipu i to je to. Imam trenutno, kao što vidite, 280 miliona i pišite dole da li da radimo uopšte giveaway jer ja nisam siguran, razmišljam se još. Tako da, ićemo malo zone i pre svega htio bih da vam se zahvalim za ogromnu podršku u posljednja 2 klipa, to jest u zadnjem klipu, i mislim da je do jaja što smo imali skoro 400 prikaza, 50 lajkova, mislim mogli bi malo više lajkova da imamo, tako da zamolio bih sve, znači sve, da gle ovo, ja sam da ostavku sad primim 10 plus, zamolio bih sve, znači sve da ostave like i da pokušamo 70 lajkova na ovom klipu, tako da to je cilj. To je Sava. Lideri. Pozdrav sve ove lidere. Znači, nemojte se čuti što sam ušao u Death Row. Pustit ću ovo sam samo privremeno, tako da pišite u korelaciju da uđem također. Znači, ja planiram ili u BDT, ili u TEC, ili u BL. Znači, te organizacije birajte dole, pišite mi. Naprimjer, hashtag BDT, hashtag BL i hashtag TEC. Tako mi napišite i ja ću da vidim koje su komentari brojni. Tako da, to je to. To je bio Wood. Ajmo mi polako sad na zonu. Donirao sam za Patriju, tako da ovo da stigne. Ne znam šta sam još htio da vam kažem. Pozdrav za Živojna Nikolića. On je najveći kido. Idemo, opa. Joj, jebem ti. Znači kad god duže vremena radim ovo, znači ne mogu da uspem, ljudi, vidite. Ne može, brate, ne može. Gajovićev sin, brate. Vidio. I sad će da me ubije neka kidara. Izlaz. A ne može, brate, ne može, brate, ne može. Pičku lepu materiju. A tu neki lider, ne znam u koju lidaciju da uđu. Idemo od level 1 malo se puckamo. Izvinjavam se ako mikrofon šušti ili zuj, obavezno vam pišite neki način koji će to da spreči, znači ne mogu više da trpim. Šalim se. Eno ga li gore. Likovi su gore, znači likovi. Ne znam šta da radim, Keve mi nevenki. Koristi Dross. Brzo. Laguje mi jer koristim efikac. Znači 20 FPS, bravo. 20 FPS. Ja. TVF, ja iskreno ne znam. Pao. Znači ovo je LCF zvujem. Ipak je ovo bio LCF, nije TBB. Šao mi živo, nije ovo šao, ne ovo je David. Vidi, šta mašim, bog te, vidi. Opa, 3 od 3. Nemaj se. Dosta sam ga ishito. Prekinulo mi se jebeno snimanje, brate. Jebeno snimanje mi se prekinulo.
jebi ga. Drogo imam. Mislio sam da nemam više, tako da. Ajde jebote, sjedi, ajde, penji se gore u pizdu matram. Tako da, otići ćemo, mislim još ovaj put na zonu. Ili da će to biti to, ili još dva put, ne znam. Vidjet ćemo. Šta je ovo ponač? A da, uzeo sam kill sad. Uzeo sam kill bruda. Sad će malo da mi smeta dok se pucam. Tako da, Roka Jovana, znači, kaže sad, Jovan je low, kaj sad. Neće moći niko kill jer je low. Znači Inače, rešao sam da svih 280 mina potrošim na zone. Mislim, ne svih jer ću dati na giveaway, verovatno. I bližimo se 300 subscribera, ja. Još 2 suba i 300 su, znači to će biti posle ovog klipa, kaj sad, znači. Posle ovog klipa bit će toliko i toliko. Izvijem se ako sam malo smorio. Znači, zauzimač je ovdje. Znači 5 od 5 skoro, 4 od 5 je bilo. Bilo je 4 od 5. Fixed. Šta fiksan? Ja sam fiksao pizdu ti maternu lepo. Tvoju kidarsku. Enter. Ahaha. Ja, ovo je naš. Nije naš. Mislio sam da je naš, jebi ga. Ajde, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ja sam bio malo retardiran, ali to je to što se tiče ovog klipa, tako da vidimo se u sljedećem. Ja.